Od danas meštani Erdeća imaju poštu u svom naselju. Najbliža se do sada nalazila u Stanovu, pa će sada daleko lakše i brže moći da koriste usluge tog javnog preduzeća. Pošta, čiji je broj 34106, nalazi se preko puta škole do ambulante. Prostor je obezbedila mesna zajednica opremu Pošta Srbije. Direktor tog preduzeća Milan Krkobavić istakao je da otvaranjem poslovnica u prigradskim naseljima i selima želi da pokaže da je moguće da i javni sektor posluje profitabilno, ali i socijalno odgovorno prema građanima. Hoćemo da pokažemo da 15.000 ljudi u jednoj kompaniji, domaćoj kompaniji, može da zarađuje svoju platu i zarađuje. Tih 15.000 ljudi može da investira, da otvara poslovnice i može da se širi. Tih 15.000 ljudi dokazuju da mogu da uvode nove poslove. Sad smo čuli da krećemo u elektronsku trgovinu. 100 post shopova, a za godinu dana otvoreno je 500 menjačnica. Znači, mi znamo i možemo, ali kad hoćemo. Uz novu poštu u Erdeću i poslovnica kod 6 Topola od danas posluje u novom preuređenom prostoru. Takođe, u centralnoj pošti u Kragujevcu počeo je da radi post shop trgovina u kojoj zainteresovani mogu da kupe brojne sitnice, prigodne poklone i suvenire, kažu u Pošti Srbije.